Elita dom stvorenjima za koje nismo znali, već su uništili 2 naša čudostvora. To sam primetio. Želim plavu planetu. Idi tamo, nađi ih, otkrij njihove slabosti, a onda ih satarasi. Kako vi želite. Zakasnit ću, zašto se to uvek dogodi? Sinoć sam napravila užinu, radila domaće, onda sam cijelu noć morala da ostanem budna i da gledam glupe emisije, glupe momke koji izigravaju majmune igrajući odbojku. Zašto je to tako zarazno? Zašto nisam mogla da sklonim pogled? To će da ostavi ožiljak. Izvini, baš mi je žao. A? Rekla sam da mi je žao. Trebalo je da budem pažljivija. Jesi li povređena? Jel ti nešto treba? Kako ti je glava? Koliko prstiju vidiš? Trebalo je da budem pažljivija. Hej, nemoj da brineš, dobra sam. Vidiš na šta mislim? I ne moraš da mi se izvinjavaš, moja je krivica, stvarno. Izvoli. A? Još jednom, jako mi je žao. Jel ti to užzrečica? Ako bih ti rekla da mi se dopada tvoja frizura, da li bi opet rekla žao mi je? Ha? Šta je, samo sam se šalila. Da. Mislim da ne misliš tako. Ljudi se uglavnom podsmevaju u mojoj kosi. Ne, nisam to, ja nisam to. Tu si, Bridget. Kako ide? Jesi nam uradila doma? Jesam. Izvini još jednom, moram da idem. Hajde već jednom, nemamo ceo dan, zakasnit ćemo. Zašto ja stojim ovde? Ja ću da zakasnim. Uspela sam. Ja... Zaspala je pre nego što je počeo čas. To bi mogao da bude novi rekord. I didn't count on this before my very first kiss. This isn't the path we choose, but there's so much we could lose. Team up, are you up for it? Put your hand in mine, it's a perfect fit. Team up, 'cause it's up to us, but it's hard to save the world when you're falling in love. If we band together like birds of a feather, we'll be friends forever, going up, up, up. Team up, 'cause it's not too late. We could save the day if we collaborate. Team up, 'cause it's up to us, but it's hard to save the world. Yeah, it's hard to save the world when you're falling in love. Družina, mjau, mjau! Zaspala sam i u sali za fizičko, stojeći, sa loptom u ruci. Ovo je smešno. Mnogo sam umorna i boli me svaki deo tela. A znam i zašto. Zbog njih. Zbog trijak čistog zla i njihovog bednog, zlog, lažovskog... najzlokobnijeg mesta na zemlji. Dobar dan i dobrodošli u jedinstveni kafić Mjau Mjau, gde biste želeli da sednete danas? Jedan sto čeka svoj račun, Zoe. Idem, odmah. A 100 broj 3 je do sada već trebalo da bude raspravno. Odmah. I ne zaboravi, 100 broj 6 čeka na meni. Nema problema. Za stolom broj 10 sede već 10 minuta, a još im nije doneta voda. Odmah. Oj, Zoe, kada budeš imala vremena, da li bi mogla da očistiš i ovaj sto? To bi bilo odlično. Važi. Ej, zašto ja sve ovo radim potpuno sama dok ti samo sediš i trepćeš okicama? Sada je 3:25, smrtnice. Ako ne popijem čaj tačno u 3:25, dobijem blagu glavobolju. O, jadna dušice. Praviš još jednu pauzu, Zoe? Da. Još jednu! Radila sam, jedino ja ovde nešto radim. Kada završiš, bati se u lov na neprijatelje. Zato malo ubrzaj. Ne mogu više da izdržim! Ne mogu više da izdržim! Wesley, moram da razgovaram sa tobom. Korina i dalje uzima moje napojnice, Zoe, drago mi je što si došla. Baš sam završio novi kolač od jagode. Da li bi mogla da ga probaš? A sada, što si ono beše htjela, Zoe? Ne mogu da pričam, jedem.
Ponekad se osjećam kao da ću izgubiti svoju uobičajenu smirenost i lepe manire i početi da vrištim punim plućima. Znam zašto se tako osjećam, zato što me iskorišćavaju. Ja sve radim za njih, borim se, radim, tražim neprijatelje, a onda se opet malo borim, pa opet malo radim, onda vežbam i treniram da bih mogla još malo da se borim i još malo da radim, još malo. Ovako neće moći. Morat ću nešto da im kažem, jednostavno moram da im kažem. I reći ću im! I to ću im reći danas. Da! Izvini, Vesli, želela bih da popričam sa tobom kad... Naravno, Zoe, čim završiš drugu smenu važi. Važi. Problem je u tome što si previše fina, Zoe. Izvini, konobarice. Idem. Ona baš naporno radi. Da ne bismo morali mi. Ozbiljno misliš da je to tačno, Becky? Kelly Johnson kaže da je videla. Kelly Johnson je lažljivica. Videla je nekoliko dece. Oni kažu da je to duh mlade devojke koja izlazi noću da bi lutala po školi. Kažu da može da se čuje kako vrišti. To je ona devojka. Ja sam čula da se udavila u bazenu, pa zbog toga bazenska voda noću ključa i slavine počinju same da cure. Zbog toga Domar svako jutro briše vodu na sve strane. Pogledaj ih. Devojke iz Excalibura su pravi snobovi. Trebalo bi da nabavimo sliku. Bridget će da nam je nabavi, zar ne? Sve što treba da uradiš je da večeras odeš u školu. I da onda nekoliko puta uslikaš devojku duha. Nemoj da odeš dok ne dobiješ dobru fotku, važi, Bridget. Ne verujem da... Nećeš valjda da nas odbiješ, a? To bi uradila da si nam prijateljice, Bridget. Zar ne želiš da budeš naša prijateljica? Izvolite, devojke, naši svetski poznati parfej od majoneza preliveni sosom od kečapa. Odvratno, mi to nismo naručile. Saplala sam se, izvinite. Platit ćeš nam ovo. Ups. Ne znam kako se to dogodilo, izvinite. Dolazi ovamo. Ti mala. Ti mala. Izvinite, dame. Izgleda da je ovde došlo do nezgode. Molim vas da prihvatite moje najdublje izvinjenje. On je tako sladak. Nema veze, stvarno ništa od ovoga, se nije važno. Drago mi je što to čujem, ali bez obzira, voleo bih da se iskupim. Dozvolite da vam pokažem našu kuhinju i ponudim neke od najboljih specijaliteta. To je bilo... Smešno, zar ne? Ne moraš da mi se zahvaljuješ, uživala sam koliko i ti. Da, ali... Moram da pitam, zašto se ti družiš sa njima? Mislim, izgleda mi kao da te iskorišćavaju. Da, izgleda, ali meni to stvarno ne smeta toliko. Mislim, 3 Bekice su najpopularnije devojke u našoj školi. I mislim, ja nikada nisam imala mnogo prijatelja i znam da prijatelji jedni drugima čine razne stvari. I onda sam mislila da će mi, ako činim stvari za njih, biti prijateljice, a to opet znači da ću se družiti sa 3 Bekice. Ili sam možda i suviše fina. Ti verovatno nemaš taj problem. Bila bi iznenađena. Ej, ja sam Zoe. Drago mi je, ja sam... Bridget, mi krećemo, hajde. Zdravo, Vidimo se. drago mi je što smo se upoznale. Zdravo, Bekice. Čuvaj se, Bridge. Nemoj da budeš previše fina. U jedno sam sigurna. A? Ima šanse da neki tamo duh devojke proganja njihovu školu. Jednostavno znam da neki čudostvor kontroliše vodu. Ispitat ćemo to čim nam se završi smena. O ne. A? Ne. A? Ne. A? Neću idem. Mene nema vidiš. Nema mene, nema vidiš. Imam odličnu ideju. Zašto ti ne bi išla? Borit ćeš se sa zlobnim neprijateljima, a nećeš da ideš da vidiš... Nemoj da izgovoriš, nemoj ni da kažeš tu reč, ne pominji duhove. I rekla sam duh, rekla sam, ja sam predstavljena duhovima. Sve je u redu. Hvala, Zoe. Dobro, vidimo se sutra.
Možda. Tiho, tiho, vrlo... Jesi li spremna, Zoe? Korina, šta ti radiš ovde? Uplašila si me! Imala sam osjećaj da ćeš pokušati da se izvučeš kroz zadnji ulaz. Nemoj da stojiš tu. Idemo. Idemo gde? U srednju školu Excalibur. Zašto? Da vidimo duha, ludo. Ja idem kući, bez obzira na sve. Bez obzira na sve? Bez obzira. Pa, onda mi se čini da nemam izbora. Ne preostaje mi ništa drugo nego da te odvučem sa povocem oko vrata. Važi? Jesam li ti pomenula da se strašno plašim duhova? Baš plašim. Apsolutni teror, strah, užas, znači horor. Znači, ovo je srednja škola Excalibur. Pođi. Pretpostavljam da je bazen pozadi. Bazen? Jel tvoja škola ima bazen? Moga nema, trebalo bi da bude najbolja. Korina, šta da radim ako duh, na primjer, samo... Vidi, Zoe, vidi neka čudna senka. Kakav je to strašan glas koji neprestano čuje? Jesu li ono oči? Pretpostavljam da sam umislila. Izvini za plašenje. Hoću kući ti. Kako te misliš? Moramo da pronađemo duha. Hajde da nađemo bazen, važi? Ne vidim ništa. Minim jao? Nema duha. Pretpostavljam da ovde nema ničega. Baš šteta, ali možemo sada da idemo kući, a? Ne još, moramo da proverimo i unutra. Strava. Ovde je još jezivije nego napolju. Divno. Ko je to? Nikako ga ja znam. Ej, Korina. Misliš... To je čudno. Šta? Izgleda da smo obišli cijelu školu, a ni traga paranormalnim aktivnostima. To znači da nema nikakvih duhova. To Zoe čini veoma srećnom. Idemo kući. Zoe, zar ne želiš da nastavimo s istraživanjem i utvrdimo šta to deca viđaju? Zašto si... Čekaj. Šta vidiš? Ostani tu. Šta je to? Je to duh? To je voda. Voda? Ej, zar one devojke nisu rekle... Slušaj. Vraćaj se ovamo. Zoe! Ne želim da gledam, plašim se, odlazi! Opasnost čudestvara! Ja mrzim duhove, ja... Čudestvar? Tamo! Medaljon u moći! Mijautamorfoza! Kako ja da se borim protiv ovoga? Korina! Zoe, šta te toliko zadržalo? Izvini. Ej, vodeni mlazu! Baš je lepo što si pokušao da se pretvoriš u duha samo da bi mene uplašio. Mislim da nikada nije ni tvrdio da je duh.
pa sada bi ti trebalo da se plašiš, isprani čudostvore. Mjau, mjau stil, mjau, mjau čar, mjau, mjau maca, pravi darmar. A ćeš to da izgovaraš svaki put, zar ne? Idemo! Srcolika strela! Tu i ostani. Zar ne misliš da je to bilo suviše lako za čudostvora? Ipak je pravi duh. Ej, taj duh izgleda kao... Kao ona devojka iz kafića. Bridget! Ne vidim. Korina, pogledaj! Upravo sam ti rekla da ne vidim. Sada više nije tako svetlo, pogledaj! Njen kostim! Nemoguće. Misliš da je ona? Izgleda mi da je Bridget mjau mačkica. Borbene kastanjete! Talas dubokog mora! Napad! Aha! Korina! Šta je tebi? Zašto nas napadaš? Ti si sledeća, Pinky. Kako to misliš? Zašto? Plimski talasu, pokret! Uoha! Ha! Izgleda da ti se posrećilo, ali ne zavaravaj se, mišlju, da ćeš večeras 2 puta pogrešim. Talasi dubokog mora u napad! Uaha! Sad je dosta! Zvončiću! Ti tu plačeš? Bridget! Dosta sa plimskim talasom! Ajde da pričamo, važi! Mislim da znam o čemu se radi. Ovako se ponašaš jer misliš da te niko ne voli, zar ne? Zato plašiš ljude. Nemaš pojma! Ne, pa nema ni veze. Možda ti je preko glave da budeš previše fina, pa je ovo tvoj način da se svima osvetiš. Ne slušam te! Plimski talasi! Prestani. Prosto si ljuta na ceo svet jer misliš da si usamljena. Jel tako? Uvek si imala onaj potmuli bol u srcu kao da si jela pokvareni suši. Zar ne? Da, ja trudim se da se sprijateljim sa ljudima. A da bi stvari bile još gore, postala sam ova nakaza. Tako je teško živjeti u svetu u kome niko ne razume. Veruj mi, Bridget, tačno znam kako ti je. Jel vidiš? Ne mislite valjda ozbiljno. Svi znamo da nije zabavno biti usamljen, ali to nije opravdanje za ovakvo ponašanje. Zato ako vam ne smeta, voljela bih da dovršimo borbu. Jagoda Zvončić! Ne, Zoe! Pokaži svoju moć! Šalim se! Šta se desilo? Nisi valjda stvarno mislila da ću da te napadnem? Htela ne htela, Bridget, ti si mjau mačkica. Znam da ne znaš šta je to, ali to znači da si fantastična, da imaš posebne moći i da ćeš pomoći u spašavanju sveta. Takođe znači da ćeš morati da nam budeš prijateljica. Ali bez izvinjavanja, važi? Ups, izvini. Ne, izvini ti. Dobrodošla u Mjau Mjau družinu, Bridget. Ja sam Korina, vođa. Šta? Nisi ti vođa. E pa mini mjau, pronašli smo i mjau mačkicu broj 3. To bi zaista trebalo da mi je lakša posao u kafiću. Opasnost od neprijatelja! Opasnost od neprijatelja! Šta? Rekao sam, opasnost od neprijatelja! Mislim da ću morati da te vodim na popravku, mini mjau. Ovde nema neprijatelja. Na popravku! Na popravku! Pokrešio si i za Bridget.
Opasnost od neprijatelja, opasnost od neprijatelja. Juhu, ovde sam sunce. Dani tvog kažnjavanja naših čudostvora su prošli i kada uopšte ne budeš očekivala... Očekuj. Imam te. Šta to radiš? Ja sam Dren, mačkice. Sada moram da idem. Ali, ne brini. Uskoro ćemo ponovo naleteti jedno na drugo. Opasnost,